Poštovani gledalci, moj sagovornik u nastavku emisije, gospodin Velimir Ilić, lider Nove Srbije. Gospodin Iliću, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Kako ste putovali? Pa dobro, malo kiša, ali dobro. Rupe na putu se pojavljuju, niko ih nije ukrpio, zima dolazi. Nadamo se da će gospođa Zorana, kad se vrati iz Grdelice, nešto uraditi. Stalno se proziva Zorana Mihajlović. Nadaju se ljudi da će nešto uraditi. Godine prolaze. Znate kako, ja ne mogu da shvatim da neko ko vodi jedno veliko ministarstvo ode u Grdelicu da dežura da se radi jedan zid. Jedan zid koji je čista profesija za inženjere da to urade. I sad treba ministar, kad sa celim ministarstvom bude tu, da to može zid ne bi pao pošto je to. A umeđu vremenu se dogode, evo, ja sam govorio jednom i u vašim emisijama o železnici. O železnici koja je totalno zapuštena, o železnici koja je obrasla u korov, gde se vozovi iz onog korova i žbunja pojavljuju, nepreglednost, da su čitave ekipe ljudi koji su održavali železnicu raspuštene, dobile su otkaz, da onaj hemijski voz koji je prskao korov koji raste po železnici je potpuno stavljen van igre, da se ne održava ništa. Evo, ja kao ministar uradio sam desetine i desetine pružnih prelaza gde je bilo najrizičnije. Radili smo procenu da je najkritičnije. I nije tačno ono što se ovih dana provlači kroz medije da 200.000 evra košta od 100 do 200.000. Ispod 100.000 svaka. Ja sam na tenderu davao posao i dobili su Češka i oni su radili te prelaze. I nešto su nam malo isponzorisali, nešto radili na svaki tri, davali su jedan besplatno, tako da je to ispalo ispod 80.000 evra. Samo ono što je ukradeno sad na autoputu Preljina Požega, dozvoljno bi bilo da pokrije svih 1700 pružnih prelaza od tog novca koji je razlika i da bi se to dalo, eto, za to da se pokrije, neko naloži da ima ovde suda pa da osudi da to prebaci. Znači, svaka opština ima sredstva od saobraćajnih prekršaja koja se prebacuju. Nemoguće je, evo, nedavno je bio slučaj sličan u Mrsaću kod Premadranima, pa bio je nedavno u Baluzi, pa bilo je stotine i stotine, 300 teško povređenih i poginulih za godinu i nešto dana, to je alarmantno. Prema tome, ministarstvo ne radi svoje poslove. Železnica je potpuno puštena iz vodu, železnička stanica zatvorena. Železnička imovina za 0,5% je manja od teritorije Kosova i Metohije. Zato treba velika briga o tom prostoru, ogromnom prostoru. Međutim, to se krčmi u bescenje, kao što je ovde dato 108 miliona železničkog... 108 hektara železničkog zemljišta, besplatno, nekim tobože Emiratima, a to bi bilo dovoljno da sredi železnice, da je prodata ta zemlja. Ja se sećam kad je firma iz Kanade, iz Amerike dolazila kupiti tu lokaciju i da su pominjali da su spremni otplate preko milijardu evra, 108 hektara u centru grada. Prema tome, tačno je da železnica nema para, ali mnogo železničke imovine se otima, poklanja, a u železnicu se ne ulaže ništa. Prema tome, železnica ima svoje kapacitete, svoju imovinu i to je mogla sve da dovede u red i da ne dolazi do ovakvih tragedija. I sad, naravno, nedavno je bilo na autoputu 7 mrtvih, pa je ovih dana bilo opet 5 poginulih samo na Ibarskoj magistrali, pa neki dan dvoje teško povređenih, pala je stena. Nemoguće da stena na istom mestu pada. To je tamo gde ona beba, kad su je prebacili helikopterom, pa svi stradali. Znači, te crne tačke mora da se otklanjaju. Ne je to samo dođe, počistimo malo, sredimo i idemo dalje. I dalje dolaze žrtve i dalje, znači, mora da se sredi i da se reše problemi. Ja sam pričao i o vodnom saobraćaju, koji se ništa ne ulaže, o dubokom, najvećem klizištu u Evropi, gde se dinar nije uložio poslednjih 5 godina, gde se potpuno to zaboravilo, gde Sava pravi probleme, gde će imati ogromne probleme što se i Beograda tiče i novog autoputa koji će proći
i tako dalje. To su sve problemi koje treba da se rešavaju. Nije samo problem ministarka dežura u Grdelici da se ozida zid, ona je to bože stručna, i ako ona tu dežura, bit će zid dobar. Mislim, to je stvarno smešno. I to možda pije vodu kod nekih ovih sendvičara, botova, raznoraznih primitivnih ljudi koji ne razumeju suštinu. Institucije u ovoj državi su uništene. Institucije, uništene su čitavi sistemi. Vi vidite sad šta su radili Kinezi kad su došli u Bor. Rasterali su to rukovodstvo. A da nije niko imao snage da je rastera. Pa nije mogao, jer to su aktivisti iz tog područja koji dobijaju izbore i donose glasove. Ti nisu izlazili iz Vučićevog kabineta. Prema tome, tamo je Nikola Petrović bio svakodnevni gost. Prema tome, amputirajmo sve te koji jednostavno kao krpelji sišu određene sisteme i zato ti sistemi urušavaju se, propadaju. Ja ne mogu shvatim da jedna Goša ne može da se reši. Da jedan sistem vodnog saobraćaja, da jedan sistem u poljoprivredi, evo neki dan čitam uhapšeno četvoro zbog subvencija. Ministar poljoprivrede priča bajke. Podeli su veštačko đubrivo sad svojim aktivistima. Pa da li vi verujete? Ja poznajem ljude, bavim se voćarstvom, imam 11.000 sadnica. Nikad nisam čuo se deli đubrivo. Ako ja sa 11.000 sadnica nisam čuo se deli đubrivo nekim voćarima, a podeljeno je ljudima koji nemaju. Evo, neki dan sam bio prisutan, imam svedoke, da čovek koji je dobio inspektor iz MUP-a 500 kg, došao je da promeni koliko date, može li u apoteci neko ili nekome da preproda. Znači, čovek nema uopšte, ali je ga neko nagradio. Da jedan seljak, koji je propali jedan seljak, vodi brigu o poljoprivredi na jednom delu područja i koji ide, znaš, oni ga uhvate. Znači, seljaka se dotera, a ne radi ništa, velika neradničina, ide samo trguje, ja ti nabacim ovo, sredim ovo, dobit ćeš subvencije i tako dalje. Zamislite koji su to javašuci kad, na primjer, oduzmu vam dozvolu, ne slaže vam se kao sateliti i katastrofski snimak, a u tom momentu treba da dobijete one subvencije na izgradnju objekta koji su do 6 miliona i u momentu kada vam oni daju, vi nemate dozvolu, mora ponovite zahtev za nekih 10 cm koji se ne slažu, dok vi ponovite zahtev, ispadnete i onda vam zastare računi za narednu godinu, možda naplatite. To su takvi mangupi, to je takva mafija, gde god zagrebete od EPS-a, od energetike, od poljoprivrede, od putogradnje, lokacija, dozvola, katastrofa. I zato nije ni čudo što ovaj narod se pokreće. Izlazi na ulicu. I to je dobro. Vraća se volja, vraća se neka pozitivna energija. Ja posmatram te ljude. To je fenomen. Vidite na njima neki tračak nade. Oni se nadaju da ima nešto da se dogodi i natera ova vlast bahata, da konačno se skloni da dođu neki normalni, školovani, pismeni ljudi. Kako ocenjujete reakcije na ove proteste? Jedni pričaju, bilo je 40.000 ljudi, Nebojša Stefanović izveo neku svoju matematiku, gledala sam ga juče, on kaže da je bilo mnogo manje ljudi nego što to opozicija predstavlja i tako dalje. Nebojša Stefanović, to je smešna priča, on ministar policije broji neke tamo koji protestuju i tako dalje. Bilo je dovoljno ljudi, izuzetno puno ljudi, s obzirom na vreme, na sve, ljudi koji su hrabri, koji su pobedili strah, izašli na ulicu i traže da se stanje normalizuje. Traže da dobijemo državu. Svaki čovek koji je nacionalno opredeljen, a nije sramota biti nacionalista, i biti opredeljen nacionalno, koji je nacionalno opredeljen, želi da dobije državu. Ne da dobije neku sitnicu, ne da mu vi date 5% povećanje penzije, 300, 500 dinara i tako dalje. Da ga kupite za 1.000, 2.000 dinara. On hoće da ima državu, a ta država da ima institucije. A ne da ima jednu ličnost koja vrti sve u krug, ponavlja se. Ja bih bio srećan da imamo predsednika koji zna da se ponaša kao predsednik.
Ja sam sreo mnoge predsednike velikih država od Kine, Rusije, Amerike, Francuske, Italije i da ne nabrajam dalje, pa se jedno stvari. Svi oni imaju tu državnost, imaju nešto u sebi. Pa se nijedan ne ide na prvu loptu, ono može, ne može, ja hoću, ja ću naći rešenje, ja razmišljam, ja ne mogu da spavam dok vam ne rešim taj problem. Ko si bre ti? On mora da kaže, meni je drago, ali ja ću to preneti da prođe institucije, da uđe u parlament, da se o tome raspravlja, da parlament donese odluke, da se zabeleži u parlamentu šta je ko diskutovao, da vlada zaseda o tome, da da pojedinačno mišljenje svaki ministar o velikom problemu, uzmimo sad problem Kosova. A ne dobože pojedinac, on ne spava, on ima veliki problem, on rešava problem, on ide da ga reši, pa ga onda pozove tamo neko u Vašington, Trump, dođite da potpišete. O čemu se radi? To je katastrofa za jednu državu. To znači da mi nismo suverena država, da imamo neke poslušnike koga kad neko pozove, mali dođi, ova mu sedi za sto i potpiši to i tako dalje. Dakle, osim države, nama treba i državnik. Državnik. Koliko dugo ga nismo imali? I treba nam ozbiljno. Odavno nismo imali državnika, a 100 godina Srbija nije imala svoju državu. Evo i ovih zadnjih 20-ta godina mi se igramo države Srbije. Srbija nema jednu suverenu teritoriju na kojoj vlada, znači suvereno sa parlamentom koji odlučuje o bitnim stvarima, sa odgovornošću poslanika, narodnih poslanika koji dolaze u parlament. Zato je ovde da se to prečisti neophodan jedan većinski sistem. Da uđu ljudi kvalitetni. Da ti kvalitetni ljudi kvalitetno odlučuju. Da razmišljaju o državi. Napraviti državu, to je sada najveće pitanje koje treba rešiti u Srbiji. Mi nemamo državu. Mi smo se uvek igrali. Imali smo neku Jugoslaviju, klimavu, pa nešto sa Crnom Gorom. Ali dizali smo se iz pepela uvek. Pa jesmo, ali mi se koprcamo, mi smo radan narod, ali sad je došlo sve do kraja jer mnogo mladih počelo da odlazi iz zemlje. I sve će više da odlaze. I bojimo se da sutra nemamo kome da napravimo državu. Da neće imati kome. Sela se prazne. Da li verujete? Selo, evo, selo odakle su potomci Vuka, Vuka iz Narodne partije i Jeremića. To je selo gde je moj stric nekad vodio školu i moja strina. Ja sam odlazio kao dete tamo u posetu školi koji imala 200-300 djaka. A sada ima jedan djak. A to je 7-8 km od Čačka. Zamislite vi, 7-8 km od jednog velikog grada vi imate jednog djaka u školi. To je katastrofa. To znači, kako je tek u selima na Goliji, na Javoru, tamo niko nije video đaka mesecima, godinama i tako dalje. Škole se zatvaraju. Sve je u jednom haosu, u propasti. Ljudi počnu gaje malinu, propadnu. Pređu na borovnicu, propadnu. Višnju, propadnu. Tov stoke, farme, piladi, svugdje propadne. Sve to se uništi, propadne i svi su sad u jednom beznadju. Evo jabuka, pa ne mogu da shvatim, jabuka, evo, bila je 3 dinara. Niko je nije brao, padalica, 3 dinara. A evo nam pijaci, 100 dinara. U čemu je problem? Znači, neko ne dozvoljava da se to uskladišti, da se to u te robne rezerve otkupi, da se to spakuje u određena skladišta, hladnjače, da se naprave te ulo hladnjače, da se uradi. Ovo je ministar poljoprivrede, jedan dizine vaših gledalci, jedan trčkopiš, koji je jedan pravničić koji samo priča. Valar i jedan ne zna šta priča. Potera od juneta i dođe do višanja. Čoveče, možete rešiti jedan problem. Sve kod toho, sve je to govorno, Turska izvozi. Šta ti izvoziš u Tursku? Gde ti je to meso? Pa sve farme su prazne. Pa znači li šta je bio stočar u Čačku?
To je bio gigant u proizvodnji mesa u Jugoslaviji, velikoj, veliki izvoznik. Tamo nema mačka sad. Mačka, kuče. Nema ništa. Zašto je to sve propalo? Zašto je zemlja prazna? Ne ore se. Nemaju seljaci pare. Zašto sve zarasta u korov? Voćari seku. I da vidite slike. Isečeni mladi zasadi nemaju šiva 10 dinara. Zamislite, višnja bila 20 neki dinara. Primate račun da berete? Nemate račun? Nema, naravno. Znači, organizacija, totalno. Vi nemate jedno ozbiljno ministarstvo. Evo, neka mi neko nabroji jedno ozbiljno ministarstvo. Ministarstvo odbrane. Pa nemojte, to je sve tuga, tuga. Ko može da ministarstvo odbrane Vulin? Pa se, taj čovjek, on to prvo ne zna, ne ume, nije nikad radio. A i ne priliče mu kad ga pogledate. Kad vi uporedite, postoje jednu stvar. Šta je ta država nekad bila? Naprimjer, nekad se znalo da su vojsci bili elitni ljudi. Šta ja znam, Radomir Putnik, Stepa Stepanović, Vojvoda Mišić, Bojović. I sad vi očekujete od te elite vojne da će neko biti šef, pa će neko biti zamenik, pa posle ako se promeni, bit će drugi šef, ovo. Ali to je elita u vrhu. I godinama je ta elita bila u vrhu vojnu. Dobro. Vi sad dovedete načelnika generalštaba iz Njujorka, niko čuo za čoveka nije. Odakle je taj Nekovića iz Leposavića, neko odavde, neko... Pozor, nema ta kadrovska politika od tolikog vojnog vrha. Logično je da neko ko je bio uz generala Dikovića blizak, da stane na čelo, ko je uhodan u sistem i ovo. Mi dovedemo neke ljude koji dođu, radio, bio je u NATO-u, bio je ovde, bio u Njujorku, predstavnik u međunarodnim snagama, kako to vezimo? Gde je srpski vođa vojni iz Srbije, koji je ovde ponikao, odrastao u kasarnama, razvio sve i da dođe na čelo vojske vojnog vrha? Vi ne možete da shvatite da neki elitni financijer dođe na čelo ministarstva financija. Pa imamo tolike banke, Narodnu banku, pa zar je nemoguće da se ispili neko? Kažemo, ljudi, ovo je kadar, ovo je... Ima tamo ljudi koji su doktorirali, završili najviše škole. I vi sad iskopate Sinišu Malu. A Vučić kritikuje stalno neku privatizaciju, pa čiji je direktor nekada bio Siniša Malo. I svi to zaboravljaju. I svi zaboravljaju, svi sad kažu Sinišova. Ja slušam jutro Vesić u Vestima dok sam putovao, objašnjava o kićenju Beograda, koliko miliona, rasveti. Mislim, takve stvari. Pa taj Vesić da je sreće, da je ozbiljna vlast. On ne bi smeo da priviri toj vlasti. Pa on ne bi smeo da se pojavi negde na javnom mestu. Ljudi bi mu rekli, ajde bre, priši. I tako dalje. A vi to, Dinkićev tim, hara financijama 20 godina. On trguje, potura, prodaje, preprodaje. On je veliki ekspert, stručnjak. Njegov šef kabineta je Vučićev šef. Vučić bi držao zatvorsku uniformu za njega. I izlazio na tribine, na mitinge i pokazivao. Prvi posao će biti, i šta je posao bilo? Ništa. I to smo zaboravili. Prema tome, ovakav sistem sa nekvalitetnim kadrom, nema budućnost. I zato nije ni čudo što mladi odlaziš. Pa zamislite, evo, ovih dana, vi imate jedan konkurs. Javlja se čovjek za direktora javnog preduzeća iz SNS-a. On je vrlo važan jer je odbornik, znate. I ako on ne uđe u salu, nemaju kvorum. A on šetkoli pa poviri i vidi fali im jedan. Pa neće da uđe namerno. Rešio čovek 2 godine pred penzije, postane direktor javnog preduzeća. I ucenjuje. A diploma kupljena za 6 meseci. Ja sam imao i taj papir, pa mi je neko ukrao. Ja sam ga javno pokazivao i zaboravio na stolu i neko ga je pokupio i sklonio. A zamislite kad se dalje ušlo u suštinu problema. Čovek nema ni srednju školu. On je imao fakultetsku neku diplomu koju je kupio, ali nije imao srednju školu. Sad imao je starija diploma fakulteta nego srednjoškolska. Nisu se uskladili. Koji je posle isto kupio negde i tako dalje. To je neka bruka. Bruka. Je li on postao direktor ili nije postao direktor? Jeste postao direktor, naravno. Pa ja imam jednog predsednika opštine, moj kum je bio direktor jedne gimnazije u Srbiji.
I dečko koji išao samo 16 dana u gimnaziju i otišao da bere jabuke u Švajcarsku kod majke, majke umrla, i napustio. I on je prisiljavao tog mog jadnog kuma da će ja postane, da mu izda diplomu, da je završi, sad te košta me napišti diplomu. Čuj, Gorka, ovdje napiši, nisi završi uopšte, nisi, 16 dana si išao u školu. I evo sad je on predsjednik jedne opštine, velike, i dobio je on tu diplomu, on kare, ma ja ću tebe naučiti pameti, vršio pritisak. A usput je, naravno, ja sam nabavio diplomu fakulteta, samo mi treba ta srednja škola. Da udenem ispred. I takav čovjek sad vodi opštinu. Da, sve vreme čujemo na optužbe, na račun optužbe Srpske napredne stranke, nema kadrova. Nisu to optužbe, to je činjenica. Ljudi koji nisu završili škole su na jakim funkcijama. Jel to znači da je u prošloj vlasti, da su sve akademici bili na dobrim mestima ili ne? Jel bilo i tu propusta? Pa ne akademici, ne akademici. Bili su ljudi od znanja i zvanja. I to se biralo, ja se sećam, na primjer, kad sam bio u prvoj Koštuničinoj vladi, to je bila elitna vlada. Vi ste imali ozbiljne ljude, bez obzira, i struke. Bez obzira, možda kažemo mi sad šta god hoćemo, ali poljoprivredu je vodila doktor nauka, doktorirala na Agronomskom fakultetu, radila na institutu, na ministar poljoprivrede. Pa šta ja znam, energetiku je vodio čovek koji je bio doktor nauka iz oblasti energetike. Pa šta ja znam, sve su bili stručni ljudi. I sad imamo doktore nauka u vladi, nemojte, molim vas. Ne, ali to su bili pravi doktori nauka. Pravi doktori nauka koji su stvarno bili elitni ljudi. Pa privredu je vodio doktor nauka, pa ovaj je vodio. Ljudi koji su, ne radi se samo o tome da ima zvanje, nego da ima iskustvo, da ima znanje. Da su ti ljudi vodili neke velike sisteme. Ne možete vi da sad odjednom iskopate neku Anu Brnabić, niko čuo za nju nije, niko ne zna u Srbiji ništa o njoj, i sad je postavite bude premijer. Svi se pitaju ko je ovo. Ja osjećam kad je došao onaj Lazar Krstić, to je bila tuga. To radi neki dečko sa tašnom ovolikom. Ide neki drugi dečko i nosi mu tu tašnu. I njih dvojica sa bradicom i pita ko je ovo dete, kada to će bude ministar finansija. I onom je bio predstavljen kao veliki stručnjak, koji će izmeniti sve. Ekspert. To sve banke u svetu su, to što čovjek izlupetao se tu malo i na kraju sam video da je zalutao, izgubio se i odšao. Možda je najlakše narodu predstaviti neko koga ne poznaje. I onda da poverujemo da će taj neko uvesti neke novine. Mora, kad se napravi ozbiljna država, i zato taj nacionalni centar koji sam se ja trudio da napravimo od ljudi koji su nacionalno orijentisani, tu dolaze ljudi i iz SPS-a, i ljudi iz radikala, i svi mogući. Dolaze ljudi iz Tominog okruženja koji su stvarali sa Tomom SNS-a, osnivači SNS-a. Ali smo nacionalno opredeljeni, vole ovu državu, generali nacionalno opredeljeni. To su ljudi iz vrha policije nacionalno opredeljeni, koji su razočarani u jedan sistem koji ih je potpuno uništio. Zamislite, vi sad dovedete profesionalca i postavite mu za glavnog šefa neku neznalicu, nekog čovjeka koji ne zna pređe ulicu i on mora da ga sluša, da odlučuje i tako. Znači, mora da se nađe prvo snage. A evo, narod je ovaj našao snage. Ja sam presrećan, nisam hteo javno da se tu eksponiram, da ne bi nešto pokvario. Ali podržali ste proteste, ja? Ali podržavam proteste punom parom. I ja sam uvek tu negde na tim protestima, posmatram. I drago mi je što je to tako. Vidim ljude ozarene, pune neke pozitivne energije. To sam video zadnji put 5. oktobra. Od 5. oktobra do nedavno nije se to pojavljivalo kod naroda. Izađu malo, prošetaju ovo, ali ovo su ljudi izašli i uzeli stvar u svoje ruke i hoće nešto promeniti. Ali vidi se da svi oni vole Srbiju, da oni žele da im deca ostanu ovde, da oni žele da ta Srbija bude jaka ekonomski. Pa ste jednu stvar, mi imamo mnogo dobrih stručnjaka. Ja sam neki dan bio u Smederskoj Palanci. Pa znate koliko? Goša je bila rasadnik tih kadrova mašinske struke i fabrika vagona Kraljevo, prva petoljetka. Tu imala ljudi da vode svetsku privredu. Pa ste jedno stvar.
Mi smo sve te ljude rastavili. Pa ta ekipa iz Beobanke, bankara, to su bili toliko dobri bankari. Pa vidite, ta banka 18 godina ne može da ode u stečaj. Ona imala je jedne godine stečaj kad sam bio u vladi na završenom računu 230 miliona u stečaju. Pa što je uvodite u stečaj? Ona jača nego sve ove druge zajedno. Ja stižu krediti, uplate raznorazne po svetu koje su radile naše firme, Mostogranja, Planum, Ratko Mitrović, naši giganti, PIM i ostali. Te su se firme namerno gasile po nečijem nalogu s polja. Mi sad dovodimo tu Schrafziger industriju, pravimo neke kabličke, ceckamo, dajemo džabe lokacije. To je ponižavajuće. A uništavamo gigante. Ja se sećam, Dinkićev plan je bio da za sitne neke pare uništi Belu tehniku Sloboda Čačak i da dovede Gorenje u Valjevo, da napravi Gorenju i prostor, tržište i sve to. Pa znate, da su ljudi iz Gorenja, ja se sećam odlično kao mlad inženjer, dolazili u Slobodu da uče. Ljudi iz Simensa dolazili u Slobodu da uče zanat. Sloboda pravila, na primjer, pre 50 godina Belu tehniku najkvalitetniju, izvozila u Rusiju i tako dalje, izvozila u celu Evropu. I vi sad uništavate jednu fabriku Bele tehnike, svodite firmu sa 7000 radnika na 400 radnika i kažete da su uspešni u privredi i tako dalje. Prema tome, namerno se uništavala, razbijala industrija. Nekad smo imali ministarstvo industrije, mi danas nemamo industriju. Mi nemamo industrijske centre. Znate šta su bili naši industrijski centri? Ja se sećam Zrenjanin kad je bio posle Maribora drugi grad po razvoju industrije u Velikoj Jugoslaviji. To su bili ozbiljni privrednici koji su vodili, ozbiljni ljudi. Pa jedan Geneks koji je bio mozak izvoza, mi ne bi imali problem s manlinom, sa jagodom i tako dalje. Kad su došli neki klošari i otkupili delove Geneksa, neki klošari koji nisu bili ni za šta, volili taj život, neke starlete u sebe zagrle, ovo pokupe, a sformirali jedan Geneks koji je bio ime u svetu. Ime u svetu. Pa evo sad energoprojekt, to je gigant. Gigant. Kako se to razbija, urušava, uništava, kroz privatizaciju neku dolaze neki, sve to politički se radi, veoma, veoma, i treba to sve vratiti na svoje mesto. Znači, država da se stvori, da se napravi institucije te države, da se zna šta radi vlada, šta radi parlament. Evo, svi su u Evropi raspravljali o Kosovu, samo nije naš parlament. I nemamo raspravu o Kosovu. Iako otvorimo raspravu, onda se javlja ovi iz SNS-a, pojedu to vreme koje je namenjeno za raspravu i ishvale se. Ali čak se ni to ne dešava. Pa zamislite, u poljoprivredi godinama diskutuje Marijan Rističević, koji ima jedno kafanče sa 4 stola i bavi se, on je veliki poljoprivredni proizvođač. Veliki poljoprivrednik i tako dalje. Ljudi koji su ozbiljni proizvođači, ne može da dođu. Ja sam vidio u parlamentu ozbiljnog seljaka koji se bavi nečim, koji zna da kaže nešto. Prema tome, sve je nekako u jednom totalnom rasulu. I ovdje je samo bitno, evo sad jadno to malo Dragačevo imalo neke izbore. Pa tu se sjatili i Kurta i Murta. Zamislite vi da dođu ljudi, tu toliko policije, državni sekretar, i da, na primer, voze kola bez tablica, javno, nova kola, ja znam i ko je dao i kako i sve to, i voze javno kola bez tablica, na primer, dovoze, prisiljavaju ljude da glasaju, idu od kuće do kuće. Taj jadni narod, zatim tu su upisali u Guči mnogo ljudi koji ne žive uopšte, došli su za izbore, upisani. Evo je ta jadna Guča, ima 600 samo stanovnika sada. Razbila se načisto, ne postoji. Tamo ne postoje sela. Selo Rasovac, na primjer, 57 kuća ima u zaseoku gde nema ni jedna kuća, ni jednog stanovnika. Niko. Svi su otišli. A to je 8 km od Čačka. Prema tome, kakva je budućnost sela koje su desetine kilometara od velikih gradova, da ima odličan put, odlično sve, infrastruktura, ali ljudi su otišli.
otišli. Odlaze ljudi iz gradova, ne iz sela? Da, odlaze iz gradova, evo sad odlaze. Odlaze, traže bolje, odlaze majstori, odlaze varioci, odlaze vozači, odlaze keramičari, odlaze tesari. Ne možete naći sad tesar. Ne možete naći u jednom gradu sad vodoinstalatera, ako vam zatreba hitno i tako dalje. Odlaze 6.000 odjednom otišlo je medicinski sestara i ministar Lončar, medicinski sestara i lekar. Znate šta znači jednu zemlju? 6.000 ljudi najstručnijih, najkvalitetnijih su otišli. Ali zato je Lončar ostao. Niko da je zaboravljen, ono, Surčinski klan, Zemunski klan, doktor obuče, on je ušao, sad trčao u operacijonu salu, oblači, on će da reši probleme, on će ovo. Prema tome, sve ovo malo kadra koji ima. Zatim, olako se oslobađamo ljudi koji su oterani sa određenih funkcija ili kroz penziju, kroz nešto. Ljudi koji su izuzetno kvalitetni. Ti ljudi odlaze napolje i rade. U vrhuncu su. Ne možete vi da oterate jednog vrhunskog lekara. Jedva čekate da se oslobodite. Pa ja se sećam tog, šta ja znam, Joksesa neurohirurgije. Pa uzmite jednog Boška, na primer, sa Dedinja. Pa oterate, ajde u penziju Mirko Ristiću, koji je mogao da opereše još 5 godina, sigurno. A ko je njih oterao? Pa, režim ih oterao. Pokupi, dovede neke... Ovaj je režim. Pa, naravno. Samo poslušni može da opstanu i ostanu. I sad ti ljudi su mogli mnogo da daju, mnogo da učine, da se ova država organizuje, da se skupe ti ljudi. Sad idu neke kancelarije za mlade, neke radionice. Ja kad čujem radionica, reč, ja dobijem ospice. Što? To je, samo kaže, održali smo 20 radionica. Tu zavljaju se generalnici, neškolovani sa kupljenim diplomama. Pa evo ja neki dan sam doživeo kod mene u gradu jedan visoki funkcioner, drugi čovjek po rangu u opštini, zaljubi se u jednu trgovkinju iz prodavnice, jedna na ćošku baš, pa kupovali smo svi kod nje. I ona se pojavljuje da vodi razvoj grada sada. Neko je diplomu nabavila. Sada će žena prodavala cipele garderobu. Ima kontakte, šta? Ima kontakte, naravno, on se zaljubio i odmah naprede. Pa onaj drugi se zaljubio u drugu, pa i nju su spakovali tu isto. A, na primer, smene jednog doktora agronomije, ja sam bio gradonačelnik, doktor agronomije, ja ga doveo i zamolio da vodi razvoj poljoprivrede. I čovek je ekstra. Čovek doktorirao na redovno, završio fakultet redovno, državni fakultet. Pa se vi sad zamenite sa trgovcom iz prodaje. Šta sad će vi da očekujete? Evo, o nekom predmetu da vam taj reši nešto. Znači, ne može. I zato ponavljam, narod je to osjetio, izlazi da se bori za jedno dostojanstvo jedne države. To nije dostojanstvo jedne države da bude premijer Ana Brnabić. Ja ne znam gospođu, gospođicu, gospodina, ne znam šta je, ne znam ni ništa. Ni dečak, ni devojčica. Neko je doveo tamo, postavio. Pravimo cirkus u državi. Cirkus od vlade. Onaj Dačić, jedan šamara neku spoljnu politiku. Juri neke Afrikance, privodi tamo nešto s njima. A zna se gde se odlučuje. Zna se gde je centar moći. Da li je njega primio neko iz američke administracije značaj? Neko iz nemačke administracije značaj? Nije. Svi zovno Vučića. Naravno, on ima dve politike. Jednu za napolje, a jednu kad dođe ovde. E, onda dovuku predsjednika Rusije Putina da im popravi kao, ba, Putin dolazi. On dolazi, a Putin je toliko razočaran u Srbiju. Rusija je toliko razočarana. Ja znam, bio sam više puta na tim sastancima i kod Putina i u Kremlju i svugdje. Pa mi ne možemo Rusima da damo dozvolu za taj humanitarni centar u Nišu tolike godine. Pa pitamo se zašto. A očekujemo pomoć. A očekujemo neku pomoć. Pa nisu oni mutavi. Pa Rusi su nas zamolili da ne prodajemo aerodrom Nikola Tesla nekom sa strane. Pa to je jedini most između Srbije sa mnogim zemljama, aerodrom, da možemo da radimo, da trgujemo, da nemamo neku ekstra kontrolu i tako, aerodrom. Mi prodajemo Francuzima, koji nam sad nisu prijatelji,
tobože nešto smo zaradili, ogromne pare. To je veliki biznis, dodvoravamo se, a oni nam gase sve aerodrome okolo. Pa zar je moguće da jedan kargo centar u Lađevcima ne zaživi? Pa zar Pojate da ugasimo? Pa zar Niški aerodrom da ugasimo? Pa da li neko ima mozga? Pa pogledajte sad, Šiptari nam uvode neke takse tamo i neće da popuste. A mi njima pravimo autoput, kršimo sve zakone, kršimo Ustav, kršimo prostorni plan Srbije, što to nije u prostornom planu Srbije. Kršimo sve procedure. Nije u strategiji razvoja saobraćaja Srbije do 25. godine. I mi to stavljamo u prioritet da bi im se dodvorili, jer je neko krenuo i rekao daj završite to. A taj autoput nama ne donosi ništa posebno. Jedino mesto koje je na autoputu tako Šumlija, malo mesto koje se prazni i koje će veoma brzo isprazniti se ako ne nađu ljudi razlog da ostanu da žive na tim prostorima. Prema tome, mi se svima dodvoravamo. Mi smo Ramu primali ovde kao kuma. Vučić ga grlio, ja se sećam, moj brat Ramo, moj brat Šejk, moj brat ovaj, moj brat Makron, moj brat Erdogan, koji dolazi u Pazar, drži one sastanke posle konferencije za novine i tako. Svi su mu braća. Svi su mu braća u svetu. A kad treba, svi su protiv nas. Zatome, mi jednostavno obezglavljeni smo. Mi nismo uopšte našli sebe. Mi smo država koja jednostavno je pripremljena da nestane. I ako se ne dogodi nešto, da budu ovde prave promene. I konačno, evo, kroz taj nacionalni centar, kroz ovaj savez za Srbiju, da se napravi jedna ozbiljna država sa ozbiljnom vladom, sa jednim ozbiljnim parlamentom, da se naprave institucije koje će da vode određene državne poslove i gde politika neće imati uticaja na struku. Pa šta bi vi rekli sad, dolazi nekom palo na pamet da gasi inženjersku komoru. Nemate u vladi nijednog inženjera i da vlada postavlja rukovodstvo inženjerske komore. Pa inženjerska komora je najveći kapital koji imamo u ovoj državi. Ljudi inženjeri, 24.700 diplomiranih inženjera, to je motor jedne države, motor razvoja jedne države. I tako da, vi to hoćete da stavite pod kontrolu jedne nesposobne vlade, jedne nesposobne ministarke i nesposobne vlasti. Ona oduzima licence inženjeru koji radi. Molim vas, pa to nigde na svetu nema. Ja razumem da lekarska komora, advokatska komora, inženjerska komora, kolegi koji je prekršio određene norme ponašanja i tako da oduzme licencu. A da oduzme ministar koji nema veze sa strukom, licencu, to nigde ne postoji. Prema tome, u ovoj državi mora štošta da se promeni. Da bi mladi našli sebe, da bi ljudi završavali škole, da oni vide da onaj ko je školovan, ko je pametan, ko je uspešan, jednostavno napreduje. Da ima solidnu platu, da možda preživi. Da naši lekari ovde ostanu da operišu, a ne da plaćamo te skupe operacije napolju. Da se to razvija, da se radi. Mi ovde uništavamo čitavu ekipu. Evo ja gledam sad, razgovaram. Mi dolazimo u situaciju da ljudi nisu dobili specijalizacije na vreme, neko je rekao da ne može se zapošljava. I vi sad imate, na primer, gradove gde nemate više ili nećete imati za godinu dana ni jednog anestezijologa. Nećete imati jednog ortopeda. Nećete imati ozbiljnog hirurga. I šta da radimo? Kako da se lečimo? Da li verujete? Evo ja gledam kod mene u komšiluku je bolnica. Moja dva prijatelja za nekoliko meseci su umrla od sepse. Pa da li je moguće u 21. veku da čovek umre od sepse koji je otišao zbog nekih srčanih tegoba ili nervno nešto nije bilo u redu, neki nerv mu nije bilo. I čovek od ležanja dobio sepsu, krevet ne može da presvuku, nema više sestara, nema sterilizacije, nema sa čim da se radi. Ti ljudi dole nisu krivi, nemaju. I čovek umire od sepse. Da li je moguće da vi čekate na magnet 6 meseci? Pa ljudi,
U čemu je problem? U čemu je problem? A ovaj mi danas priča, rasveta mora da traje, mi dovodimo turiste, mi smo turistički grad. Pa zašto dolaze turisti? Pa što je jeftino? Što ovde sve džabana? Što se ovde jeftino može da provede, za 100 evra provede vikend? Zašto? Pa zato što smo jad i beda. Evo gledam ti trgovinski lanci, mi smo imali ozbiljne proizvodnje, ozbiljno meso, ozbiljne suhomesnate proizvodnje, ozbiljne proizvodnje. To sad uvozno meso, to je nesreća jedna. Zato nije ni čudo što toliko imamo oboljenja od karcinoma. Ljudi, najveći proizvođači suhomesnatih proizvoda, a nisu zaklali u svojoj klanici ništa poslednjih 3 godine. Uvozimo meso iz Čilea, Argentine, sa strane koje je u fazi raspadanja. To je zločin prema sopstvenom narodu. Mi danas imamo, evo, kad mi neko priča u nekoj opštini, pošto ja dugo vodio i opštinu i znam taj posao, ja pitam, izvinite, uspešni ste bili, super, jelka vam je ekstra, pravite doček nove godine, sad ste uzeli od ovih, vi koji ste bili julovci, sad stavite i srpsku, i ovo, sve slavite, samo da se dodvorite narodu. I ono, kolača i igara, znate. I sad šta se događa? A ljudi vam nemaju u 21. veku vodu. Koliko ste vi, gospodo, vodovoda uradili u ovoj godini? Evo, kraj godine. Ni metar. Koliko kanalizacije? Ni metar. Ja sam radio svoje vremeno po 100 kilometara godišnje. Metar niste uradili. O čemu mi da pričamo? Koliko ste napravili stanova, zgrada za sirotinju, za beskućnike, za nezbrinute ljude koji ne može nikada kupe stan po ekonomskim cenama i tako dalje. Mora da postoji i za tu socijalu neko rešenje. Ne možete da dozvolite da ljudi, da nečije dete propada, postaje asmatično i tako dalje. Znači, u socijalu mora da se ulaže. U ovoj državi ne sme niko da bude bez lekova, ne sme niko da bude gladan. U ovoj državi, ako je ozbiljna država, ne sme niko da bude beskućnik, da nema gde da spava sa porodicom. Mora se naći u rešenju. A da bi ljudi to imali, mora da dobiju posao. Kvalitetan posao. Ljudi ne može da reše svoju egzistenciju sa platom od 25-6 hiljada, a na evropskim dažbinama. Evropske su dažbine. U svemu. I nemoj da se foliramo. Struja jeste jeftina po kilovatu, ali akciza, angažovana snaga, PDV, ovo sve kad saberete, onda je najskuplja u Evropi. Pa mi imamo najskuplju naftu u Evropi za poljoprivredu. Ko će da objasni da je akciza veća nego cena nafte? I hoćemo da razvijemo poljoprivredu. E, moj ministre poljoprivrede. A to je punjenje budžeta veštačko. Od pljačke i onako izmrcvarenog i golog naroda. Kaže, go se ne slači, ali evo još uvek se slači. Zašto? Prodat će vam sutra stan ako ne platite za neke sitne pare. Izvršitelji rade po učinku. Nema, ima da vas vežu, da vas privedu, da iznude šta god hoćete. Mora da se to završi i tako dalje. Da li verujete, neke takse sudske koje su enormno velike, enormno velike. Ja sam neki dan dobio zabranu da moram da uplatim 600 hiljada takse sudske, a svi sporovi su mi odbačeni kao neosnovani. Naprimer, mene tuži Čanak, ja tužim Čanka. Dobro. Isto, imali smo verbalni neki duel na javnom mestu. Čanak mene dobije na sudu, a sud meni kaže da je tužba neosnovana odbacije. A isto smo izmenjali reči. Znači, neko je naložio. Imamo ovu jadnu ministarku pravde. To je beda od devojke. To je jedno zlo koja nema veze sa pravdom. To ne da je nepravda, ali Bog je veliki. Ima jedna predsjednica suda koja je mene proganjala mnogo. Ali ja se ne svetim nikome. Ali Bog je izlomio u saobraćajnoj nesreći. Izlomila se sva. A ja sam dolazio iskušenje da je bacim kroz prozor. Jer sam bio, pa sve sebe uštinem za ruku i kažem, nemoj, idi kući, ćuti, ćuti i ćuti. I stalno sam ćutao, ali Bog je veliki. Sve će njih stići Božija kazna. Ja se nikom ne svetim, sad je post. Ja sam čovjek koji postim i molim se Bogu.
I za neprijatelja se molim da se opameti. Ali za ludaka se ne vredi boriti. Ljudi su nenormalni. Nenormalni. Predsjednik Višeg suda korumpiran, iza njega korumpiran, ovaj korumpiran, tužilac korumpiran. Pa ne može to da prodre. Pa da li je sramota ministarku pravde da njen sud presudi da Dragan Jovanović iz Topole bude oslobođen, koji je ubio čoveka, i da opština plati zato što u ponoć nije očistila sneg u tom selu gde on vozio i ubio čoveka, 4 miliona porodici. Naravno, njemu žena Rumunka uzela taj novac i bila zadovoljna i nikom ništa. Čovek, ali opština jadna da plati iz Topole njegov hir što je ubio. Niko nije utvrdio ko je bio protiv njega. Evo sad pričaju ovaj kucao poruku što je vozio autobus. A šta je on kucao? Što je bacio mobilni telefon? Sinčić, koji je bio pored oca, koji sad ima 18 godina, nije pozvan na suđenje i na svedoče. Da ne bi nešto rekao. A on je sve gledao kad je on olupao telefon na kome je kucao poruke kad je udario njegovog oca i ubio. Kako se to sve montiralo da se oslobodi. I on mi sad trči, ja sam uz Vučića, ja podržavam. Pa i jeste. Svi koji imate probleme, došli ste uz Vučića da se sakrijete. Ali nećete pobeći od pravde. Sve papiri postoje. U ovoj zemlji mora se uraditi lustracija. Mora da se odgovara za sve ono što je učinjeno. Ja sam dao krivične prijave protiv Zorane Mihajlović za milione, stotine miliona pronevere, evra. Ja ne znam kako će ona to da opravda. Sve su papiri jedan na jedan. Tužilaštvo ćuti, svi ćute. Niko se ne javlja. Ali neće dugo da se ćuti. Izaći će to na video. Izaći će na video. Zašto su Amerikanci slobodnom pogodbom dobili za 800 miliona dolara pojate prednja, kad je imala ponuda od 500 miliona? Zašto 800 miliona? Jer treba mi to da kupimo nečiji i u lobby grupu da nam nešto pomogne i tako dalje. Ko će to sutra da plati? I tako dalje. Zna se ko plaća. Tuđe greške. Tome, problemi su veliki, ali drago mi je da se ovaj narod budi. I veoma glupava, ja glupšu izjavu nikad nisam čuo. Predsjednik Srbije kaže, možda vas bude i milion, a 5 miliona ja neću popustiti. E, moj, mučeniče, popustit ćeš ti te kako kad ti dođe. Kad ti dođe tih 5 miliona na vrata, pa kad te pritisnu sa svih strana. Bit će opšta bežanija. Ja sam to jednom doživeo. Ja sam vodio 5. oktobar. Ja znam kako to izgleda. Kad ti dođe 5 miliona, pa da te vidim da su, što nećeš da popustiš. Bićeš frajer, jel? Sad da radiš, da ih biješ, da ih pobiješ. Sad da radiš. Šta ćeš ti da radiš kad ti cela 5 miliona, to je na 7,5 miliona, 7 miliona ljudi, dođe ti 5 miliona i ti nećeš da popustiš. Jer? Pa znači si normalno. Či si ti predstavnik tog naroda koji je nezadovoljan? Znači nećete ljudi, alo majstore. Dobro, za početak treba da dođe da se pojavi tih 5 miliona. Sada je to Boga mnogo mi, manje Boga broj mi, od 5. Ovi što izlaze, svaka im čast, hrabri su, bit će ih sve više, svaki put je sve više. Jeste. Polako raste, ne treba se odustane, pa sad je zima, znate, pa kad malo lista, drveće, onda će to da naraste puta 10. A kad dođu vanredni izbori na proleće, šta ćemo onda? Znate, on želi da ušićari malo vanrednim izborima i tako dalje, ali neće on, ako se dobro organizacija napravi, ponude kadrovi i jedno odluči, što sam ja u Dragačevu tražio, nemojte ići na klasapnicu sami, dobrovoljno. Što izlazite na izbore? Pustite Vučića. Neka trči sa njegovim Dačićem, neka trči sa Palmom, neka trči sa Draganom Jovanovićem, što je napravio neke monarhiste iz Sombora, neke tamo Ravnogorce i tako dalje, Krkobabića. Ja ne znam, jedan penzioner koji će glasati to. Dakle, mislite da je bojkot opcija? Znači, nema izbora dok ne daš šefe izborne uslove. Medije otvori, sredi biračke spiskove, nema prevare, nema krađe i tako dalje. Da se omoguće fer i korektni izbor. Dobro.
Hvala vam, gospodine Iliću, na izdvojeno vreme. Hvala i vama. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji. Vidimo se ponovo sutra od 10 časova na našoj Balkan televiziji. Doviđenje i prijatan dan.